mi smo prošli most, vi ste to propratili, od 24. maja smo i postavili cevi kroz most, to je bilo nužno zbog tehnologije izrade mosta, onda smo sačekali da dođe faza kada smo mi u mogućnosti da nastavimo sa radovima i to smo odradili, tako da je most premošćen, znači reka je premošćena što se tiče toplovoda i svih instalacija i sada smo u naselju Centrala, znači tu se prevršavaju radovi. To je sekcija? To je sekcija 1 od Energane Senjak, 2 je onaj deo u samom naselju da ne bi bunili gledalci. Znači to je jedan toplovod koji povezuje i omogućava isključenje kotlarnice Centrala. Šta je sad po planu kada je Tijabara u pitanju? Pa vidite, mi smo tamo u fazi praktično završavamo postanice, one su montirane, elektroradove izvodimo sami, u toku je. Znači, ja mislim danas će završiti zadnju postanicu, tako da pune se zgrade, sekundarne ove instalacije, stambene zgrade se pune vodom, ispituju i bukvalno pre nekog zacrtanog roka mi ćemo krenuti sa našim sada aktivnostima koje su vezane za ispitivanje, za regulaciju tih postanica i to je vrlo, vrlo bitna stvar za funkcionisanje. Približava se 1. oktobar, odnosno početak grejne sezone 15. kada ono beše. Da li vas hvata neka nervoza, panika ili ide sve svojim tokom? Za nas nije 15. datum, za nas je 1. datum. Zato što smo mi po zakonu, kažem, propisima, prvog dužni da budemo u obavezi, da budemo spremni za rad. Tako će i biti. Što se tiče ovih svih investicija, mi smo uspeli, odnosno ja sam uspeo sa izvođačem radova da napravim još pre jedno mesec i po dana dogovor da se mašinske instalacije okončaju oko 15. znači 15. 16. Tu će možda ostati neke sitnice koje neće biti bitne, naravno ovog meseca, koje neće biti bitne za te naše aktivnosti, da bi mi u tom periodu do prvog krenuli sa ispiranjem toplovoda, sa našim sad aktivnostima, kao i kod postanice za pripremu grejne sezone. Uvek je ovo period i za neke remonte, jel to radite? Naravno da radimo, to je nešto što se radi rutinski svake sezone. U toku je i privršava se remont kotla, jednog kotla u ATP-u. NIP Ćuprije je izvođač radova. Ovde u ovoj kotlarnici smo mi na vreme predvideli neku manju delimični remont, s obzirom da će ona ostati sa tim nekim manjim kapacitetom, da ne pominjem ostalo. Znači sve je ostalo vezano sa ostalom opremom, armaturom, sve se to radi. U toku je proces za ispitivanje te opreme. Očekujem da se do kraja nedelje, odnosno iduće nedelje, pojave i oni koji ispituju sigurnosne ventile, manometre, sve su to rutinske, normalne aktivnosti svake grejne sezone.